Nađančić, imam 26 godina. Rođena sam u Prištini 28. jula 1998. godine. Rodom sam iz sela Miloševo, koje se nalazi u opštini Obilić. Moja priča je takva da je moj otac, Zoran Nađančić, kidnapovan 22. juna 1998. godine. U trenutku kada je krenuo na posao, znači na relaciji Miloševo-Dobro selo. Kidnapovan je tako što je vozilo zaustavljeno i pripadnici OVK su ga oteli. Među ostalim ljudima su bila još 4 radnika i dvojica muškaraca albanske nacionalnosti, koje su bila odmah oslobođena i njima se u tom trenutku gubi svaki trag. Mi dalje ne znamo šta se s njim desilo i dalje tragamo za istinom. Svašta smo nešto čuli šta se desilo sa njima, da li su, ne znam, na kraju završili u Albaniji, da li su im prodavali organe ili šta već. Međutim, mi ništa ne znamo o njemu. Nama je bitno, kad kažem nama, mislim na mene, mog rođenog brata i moju majku. Nama je najvažnije da znamo šta se s njim desilo, gde je on, jer u nama i dalje postoji nada da je on živ, iako je prošlo 26 godina. On kada je kidnapovan, ja tada još uvek nisam bila rođena. Moja mama je bila u 8. mesecu trudnoće, a moj rođeni brat je tada imao 2 godine. Nakon toga što je on kidnapovan, moja majka je odlučila da mene i mog rođenog brata odvede sa teritorija Kosova i Metohije, tako da smo mi izbegli u Vrnjačku Banju. I od tada, od 1999. godine, mi i dan danas živimo u Vrnjačkoj Banji. Ja sam završila Filološki fakultet, ja sam diplomirani filolog, odnosno diplomirani profesor turskog jezika i književnosti. Moj rođeni brat je diplomirani istoričar. Tako da, eto, mi smo na neki način uspeli da nastavimo sa našim životima, ali je to svakako uticalo na nas i izgradilo nas u onakve ljude kakvi smo danas. Ne mogu da kažem, život je bio jako težak. Od trenutka kada sam ja postala svesna svog života i te situacije, bilo je jako teško. Naravno, bilo je perioda nemaštine, ali moja majka se stvarno svim silama borila i za mene i za mog rođenog brata. Tako da smo mi, bez obzira na sve muke i nedaće, uspeli nekako da guramo dalje. Sve to što nam se desilo, kao što sam rekla, jeste nas izgradilo u ovakve ljude kakvi smo danas, ali smo ostali uskraćeni za, da kažem, ljubav jednog roditelja. Ja sam mislila možda da to nikada neće uticati na mene zato što ga nikad nisam upoznala, pošto se nisam ni rodila u tom periodu kada je on kidnapovan. Međutim, to je ostavilo dubok trag na mene i mogu da kažem i na moju ličnost. I prosto, iako ga nisam upoznala, osjeća se da fali. Meni fali očinska figura, fali mi neko na koga mogu da se oslonim u svakom trenutku, a to prosto, eto, nemamo ni moj rođeni brat ni ja. I najviše i zbog njih, a i zbog sebe želim da samo znam šta je sa njim i gde je. Pošto nisam upoznala svog oca, tokom života sam mnogo saznala o tome kakav je on bio čovek. Inače se bavio pevanjem i svirao je harmoniku. Tako da, pored redovnog posla koje je imao u Kopu Belaćevac, bio je, da kažem, jedan veseo čovek, nasmejan i, koliko mogu da vidim sa slika, uvek poželjen u društvu. Moja majka se udala za njega kada je imala 19 godina. Iako je rekla da nikad neće da se uda tako mlada, očigledno nije mogla da odoli mom ocu. Pričala mi je kako je to bila ljubav na prvi pogled i kako, bez obzira na to koliko oni nisu imali, nije bilo važno ništa, važno je da samo oni budu zajedno. To je, da kažem,
možda ljubav ka kojoj ja težim, jer kao što sam rekla, nisam imala tu očinsku figuru i nisam nikad bila sigurna u to šta meni treba sutra, kakav je možda muškarac sutra za mene. Jednostavno iz te njene priče sam shvatila da je on za nju dao sve i da je uvek bio spreman za nju da kažem i život i nije bilo važno ništa. Oni nisu mogli da imaju dece do jednog određenog perioda. I moj brat se rodio posle 7 godina. Hvala Bogu, pa je prvo pa muško, što se kaže. Nakon 2 godine je mama ostala trudna sa mnom. I znam da mi je rekla da kada su saznali da je devojčica u pitanju, da je bio najsrećniji čovjek na svetu. Mislim da smo svi nekako ostali hendikepirani nakon te njegove otmice i gledajući moju majku kako se muči kroz život i koliko se bori za nas, shvatila sam koliko je on kao čovjek vredeo. Nadam se samo da će da se sazna gde je on i da će ta istina konačno da izađe na videlo, jer ja nisam jedina. Mnogo ljudi je prošlo kroz ono što smo mi prošli i kroz ono kroz šta prolazimo. I mi svi tragamo za istinom i nadam se samo da nećemo ostati uskraćeni, da kažem, te istine. Jer mi svakako njega nemamo. Ja njega nikad nisam upoznala, ali bi bilo dobro da ga sahranim i da imam mesto na koje mogu da odem. Prosto eto da verujem da me sluša, ako imam nešto da mu kažem. I nadam se da niko nikad neće da prođe kroz ovo kroz što smo mi prošli i da prosto poenta cijele ove moje priče jeste da ja ne bih voljela da se ikad zaboravi sve što je bilo vezano za njega i za sve ljude koji su kidnapovani na teritoriji Kosova i Metohije. 98. i 99. godine. Moj brat i ja smo danas izgrađene ličnosti, ali nažalost, eto, zbog svih tih problema koji su se izdešavali i cijele te tuge, moja majka je obolela od malignog karcinoma dojke, tako da se borimo sad za nju. Mislim da je došao trenutak kada moj rođeni brat i ja treba da preuzmemo stvari u svoje ruke i da se borimo za tu istinu i da bez obzira na to koliko je godina prošlo, mi ćemo zauvek da budemo njegova deca i on će zauvek da bude mamin muž i zauvek će da bude sin moje bake. Tako da mislim da vredi da se ova priča izgura do kraja i da se konačno sazna ta istina.